Ja recimo godinama govorim o stvarima kao što su ljudska prava, demokratija, institucije i potpuno sam svestan toga da u značajnoj meri moja reč ne dopire predaleko. Jer ipak, budimo realni, za većinu građana to su ipak prilično udaljene i abstraktne teme. I svakako da osjećam deo odgovornosti, jer očigledno za čitav taj period nisam uspeo u dovoljnoj meri da objasnim kako je to vladavina prava, poštovanje zakona i značaj institucije direktno vezan, recimo, i sa ovako egzistencijalnim pitanjima. Trudio se, jesam, ali očigledno nisam bio dovoljno jasan u tome, zaista to mislim. Međutim, čini se da najveći deo građana reaguje na ipak daleko opipljivije primere opasnosti. I da te udaljene, da tako kažem, za njih udaljene reperkusije nisu nekakvi preveliki pokretači. Ali ovo jeste. I zato mislim da će ovde zaista vlast imati ozbiljnih problema. Jer relativno je lako uz medijsku podršku i uz sve ove naručene stranačke analitičare i sve ovo što znamo, čitav taj arsenal propagande, rešavati stvari kada se pojave neki pravnici ili iz nekih drugih, i onda govore o tim nekim stvarima, kao što rekao, koji ne dopiru i ne komuniciraju u toj meri sa građanima, i onda oni brzo tom medijskom mašinerijom to razveju, jer i inače nije bilo preteranog interesa za to. Ali mislim da će biti, i da već jeste, prilično teško ubeđivati građane, pa čak i u svu tu medijsku mašineriju, u to da treba da nam poverite zdravlje vašeg deteta na reč. Treba da nam poverite vaše imanje na reč. Zato sam rekao da i oni koji glasaju za njih, ili makar najveći, ili značajan deo tih ljudi, koji ipak dobro znaju zašto glasaju. Dobro znaju za tu spregu koja je takođe u mnogim slučajima koruptivna. Zato što tamo šef na poslu tera da se potpišu da su izašli, zato što se preti otkazom. To su sve, i onaj koji to radi, on zna zašto to radi i da je to koruptivno. I sada se i od njega očekuje da na reč poveruje onome koji to radi sa njim, da mu poveri zdravlje svog deteta, svoju kuću, svoje imanje. Mislim da će tu biti daleko krupnijih problema, čak i u svu ovu propagandu.